Zdravo drugari, dobrodošli u moj novi video. Za danas će vam biti potrebno samo papir i flomasteri. S obzirom da nam se približava Uskrs, danas ćemo crtati uskršnje jaje. I to će biti jaje koje će moći da se otvori i zatvori. U jajetu crtamo zeku, pile i korpicu. Nadam se da volite ove crteže na predlog. E ovako treba da izgleda kada se otvori jaje. Vodite računa, ovako treba da izgleda preklop. Sada crtamo poklon. U njemu se, kao što vidite i sami, nalazi pingvin. Ovako treba da izgleda kada se otvori poklon. Nadam se da vam se svidio ovaj video.